Zanimljiva svakako tema i uvek aktualna i nekako dosta dugo godina se borimo sa, možemo reći, ovim problemom, ali konačno po tom pitanju idemo i korak napred. Aleksandra Bukvić, rukovodilac radne jedinice Zoohigijena u javnom komunalnom preduzeću Čistoće i zelenilo kod nas u studiju, dobrodošla. Dobar dan. Jednim lepim povodom, pre svega, dakle, CNR program zaštite počelo je da sprovodi i prihvatilište za napuštene pse i mačke. Nešto po tom pitanju počelo je da se radi i kod nas u gradu. Dakle, uglavnom se ljudi plaše napuštenih pasa koji su na ulici, međutim, psi koji imaju narančasta obeležja, dakle, one su u suštini bezbedni za sve nas. Pa nešto pre svega o ovoj akciji da kažem. Naše prihvatilište pri Čistoći i Zelenilu, znači gradsko prihvatilište, duži period ima pune kapacitete. Znači, naši kapaciteti su 268 pasa kojih možemo da imamo u našem prihvatilištu i suočavali smo se sa velikim problemima. Znači, šta uraditi u onom momentu kada vi imate poziv od strane građana ili vidite samostalno da ima veliki broj pasa. Naravno, bilo je tu i ugriza i svih ostalih problema koje ide sa velikim brojem pasa na ulicima. Razmišljali smo na koji način uraditi i pokušati rešiti ovu situaciju. Jedna od mera, to je privremena mera, znači to se zove uhvati, steriliš i pusti, ili ti CNR. Znači, pse koje mi uhvatimo na javnim površinama, uradimo jednu trijažu, zatim pristupamo čipovanju, vakcinaciji i sterilizaciji ili ti kastraciji toga psa i pas je na oporavku. U periodu oporavka mi pravimo procenu da li je pas ujedljiv, da li je kakvog je karaktera i da li se može vratiti na ulicu. Znači, svaka jedinka uhvaćena se ne vraća nazad na ulicu. Znači, samo psi koji su, da kažem, koje smo mi na neki način pripitomili, to je socijalizovali, vraćamo na lokacije na kojima smo ih našli. Znači, pse obeležavamo sa narandžastom markicom. Razlog zašto ih obeležavamo? Zato što su onda oni vidni za nas, a i za građane. Znači, pri nekom sledećem hvatanju mi možemo da vidimo da je taj pas obeležen sa narandžastom markicom, a s druge strane mi te pse možemo i da pratimo. Znači, razlog je u slučaju neke povrede toga psa, vidjet ćemo znači na koji je broj i gde je građaninom uglavnom dojave. To možemo donesemo, pomognemo životinju, oporavimo i vratimo je nazad. S druge strane, narandžasta markica je vezana za 2019. godinu, pošto je naša obaveza, zakonska obaveza, da radimo revakcinaciju naših životinja. Sljedeće godine, znači psi sa narandžastom markicom će biti urađena revakcinacija, a za 2020. godinu još ćemo odlučiti da li će to biti narandžasta, plava ili crvena ili neka druga boja. Tako da će oni bitni obeleženi i za druge građane. Građani treba da budu svesni da kada vide toga psa, mogu da ga nahrane. Ali šta je isto razlog čestih ugriza kad se dešava? Znači, nemojte davati rukom baš direktno hranu psu. Spustite je dole, nahranite je. Ako vam priđe da se pomazi, pomazite. Znači, nije sve jedno prilaziti na bilo koji način životinje ili možete da izazovete neki strah ili neki možda ugriz. Bez obzira što je on isto obeležen narandžastom markicom. Narandžasta markica znači da je on isto urađeno i dehelmintizacija, to je znači čišćenje od parazita, spoljnih, unutrašnjih, tako da su na taj način oni bezbedni za građane, ali na kraj krajeva i na taj način brinemo o tim psima koji su bili svakako već pušteni na ulici. Razlog zašto je dobro uraditi sterilizaciju tih životinja. Česti ugrizi i napadi u stvari idu od strane životinja koje su u tom nekom polnom žaru, a mi sa ovim programom Uhvati, steriliš i pusti, to više taj lanac na neki način prekidamo i jednostavno životinje neće imati tu potrebu da se svađaju oko neke ženke ili ženka kad je u teranju ili ima svoje štence da bude ugrizljivo u tom nekom određenom momentu. To je što se tiče ovoga programa. Ujedno mi radimo još jednu kontrolu vlasničkih pasa, jer veliki broj pasa na ulici nisu oni pali sa neba. To su, da kažem, od nesavesnih vlasnika koji ih puštaju često da se samo malo istrče ili ih izbace napolje ili da se nahrane napolje i tako da u stvari na taj način ne vode računa o njima. Pa je služba zoohigijene zajedno sa komunalnom policijom i inspekcijom u kontroli vlasničkih pasa. Znači, zakonska obaveza svih vlasnika je da su psi čipovani i da su vakcinisani. Mi idemo, da kažem, u tu kontrolu po mesnim zajednicama. Trenutno smo u Dudovoj šumi, tamo radimo kontrolu. Pokazatelj je
da imamo 26% čipovanih pasa u tom nekom popisnom, da kažem, momentu, s tim što vlasnici dobijaju određeni rok od nekih 15 dana da dostave dokumentaciju o čipovanju i vakcinaciju. Za sad smo mi to podigli, znači, za neki 10%, tako da smo na 36% čipovane i vakcinisanih vlasničkih pasa. Doduše, nije to dovoljno. Trebalo bi to, što kaže, da bude, da građani naši budu mnogo svesniji toga zašto je važno čipovati i vakcinisati svoga psa. Čipovati zato što, recimo, ako vam se izgubi kućni ljubimac na osnovu čipa, to je podataka u čipu, vi možete da nađete vlasnika i da vratite toga psa. A s druge strane, znači, ako je vakcinisan, to je i zakonska obaveza, znači nema prenošenja bolesti, to jest nema prenošenja, ne daj Bože, besnila. Da li se ove akcije sprovode u drugim gradovima? Na koji način razmenjujete neka iskustva sa drugim većim gradovima i kada je problematika samih pasa lutalica na ulici, da li je kod nas to situacija sama alarmantna? Pa nije samo, znači, alarmantna u Subotici cijela situacija, nego alarmantna u cijeloj Srbiji. Kontrolu vlasničkih pasa, da kažem, to je možda malo zapušteno i da bi to trebalo, što kaže, pojačati na teritoriji cijele Srbije. Naročito, kažem, eto, mi smo započeli ovaj, možda smo među prvima koji smo počeli na ovaj način da radimo. Jer pored podataka koji mi dobijamo, znači da li su čipovani i vakcinisani, mi radimo još jedan, uzimam jedan deo podataka, te podaci su vezani koliko je godina stara životinja, da li je sterilisana i taj neki životni vek. Jer mi tu možemo da napravimo neku određenu procenu koliko će u nekom određenom periodu moći da bude, da kažemo, još pasa. Ili ako znamo, imamo taj podatak da jedan par pasa za 6 godina proizvede 67.000 potomaka, što je ogromna cifra nečega, pa u principu samo jedan par može da vam poništi posao koji radite vi, da kažem, mesecima. I da znamo da je, znači, ako uradite sterilizaciju 70% populacije na jednoj teritoriji, da dobijete neku nultu populaciju, znači smanjujete na neki minimum, onda vidimo tu dobrobit te sterilizacije koje ćemo vršiti sa svojim kućnim ljubimcima. S druge strane, to veterinari ipak bolje znaju, da kažem, nego ja kao rukovodilac ove radne jedinice, ali čisto iz svog nekog ličnog iskustva moje životinje, znači moji pas i moja mačka su sterilisani. Ja nemam problema, znači nemaju potrebe ni da pobegnu, postali su mnogo umiljatiji, mačka mi ne ide nigde daleko, da kažem, iz okvira našega dvorišta. Znači, čuvamo i njihovo zdravlje, a ujedno, znači, čuvamo, što kaže, zdravlje i drugih ljudi, ili ako je pas agresivan na ulici, u teranju ili ženka štiteći mlade, postoji mogućnost da će i ugristi nekoga na ulici. Da li razgovarate sa neodgovornim vlasnicima? Konkretno, evo, idete na teren, odlazite po kućama, neko kaže ja sam protiv sterilizacije, protiv kastracije, mislim da to... Znate šta, u principu razgovaramo, pošto mi ujedno u našem obilasku podelimo jedan flyer gde govorimo šta je odgovorno vlasništvo, kako postupiti, znači šta je potrebno za sterilizaciju i kako postupiti u slučaju ugriza, znači napada psa i ugriza. Znači tu ujedno radimo i tu neku malu edukaciju i naravno uvek smo otvoreni za sva pitanja svih ljudi i građana koji su, što kaže, na terenu, mislim, znači kada obavljamo tu kontrolu, ili slobodno mogu uvek nazvati naše prihvatilište, sve što je u našoj moći, mi ćemo ih rado pomoći. Često i dajemo se savete, ali mnogi ljudi jednostavno ne znaju da prepoznaju taj moment zašto im je životinja postala jedan put agresivna. I onda kada mi malo se raspitamo, vidimo koja je situacija, šta se dešava, onda pokušavamo na taj način da sve te elemente što su doveli do te agresivnosti da svedemo na neki minimum. Ili često u stvari ljudi kada ne znaju šta da rade, uzme to malo neko štene, slatko je to, uzme svome detetu, unučetu, kada životinjica poraste, pas poraste, on će naravno da malo vuče papuče, malo da vuče veš, malo će da piški svuda, da ima troškove lečenja, hrana, izvedi, prošeta, i to je velika odgovornost. Tako da, u principu, ja apelujem da ljudi jako dobro da razmisle tog momenta kada se odlučuju da li stvarno žele da uzmu, da kupe, da udome psa i mačku isto tako. To vam je odgovornost za narednih nekih 10 godina. Znači, vi to niste kupili za mjesec, dva. Znači, to su živa stvorenja koja imaju svoje osjećanja. I sad zamislite vi nešto koje je neko spavao sa vama u krevetu, koje je imao sve, vi jednom dana izbacite ga napolje. Oni se ne znaju ni snalaziti.
I onda nekada prosto postupaju na taj način da su i agresivni zato što se i boje, što su gladni, što nemaju ni vode da piju, znači ono to u potpunosti su zanemareni, a s druge strane imate ljudi koji zlostavljaju životinje, pa ih i tuku na ulici i jednostavno to je neki odbrambeni moment kada u stvari životinje onda zna da i napada. Da, taj strah kod ljudi, pogotovo često čitam ove komentare vezane za pse lutalice, pa oni se kreću, videli smo ih u čoporu, dakle sama životinja jeste da će se kroz neki svoj odbrambeni mehanizam kretati u čoporu i nalaziti baš tamo gde, na primjer, ima puno dece. Dakle, taj neki određeni strah i kako na tome raditi da jednostavno tih životinja ne moramo da se bojimo, pogotovo ukoliko su one na neki način i obeležene. Pa prvo, ovako ja vam mogu reći, možda u nekim postocima, da kažemo ovako. Prvo, veliki je broj pasa na ulici koji su zapravo vlasnički. Znači pravih lutalica, da kažemo ono da su rođeni na ulici i da su, jako ih je malo. Oni se ponašaju sasvim drugačije nego što se vlasnički psi ponašaju na ulici, u okolini. Naravno da će da idu, najčešće idu za decom zato što kod dece dobiju mažanje, dobiju hranu, ima to što je potrebno, to je da kažemo malo, da kažem to je životinjici. S druge strane, roditelji isto treba da utiču na svoju decu. Znači, to što sam rekla, znači ako hoćete da date nešto da pojede to kuće, nemojte mu davati iz ruke, spustite dole, on će ako je gladan uzeće, ako ne, čisto nekad i kad je gladan iz te neke halapljivosti ili gladi, taj neki ugriz bude, pa to bude ta povreda neke ruke, razumete, normalno i dete se uplaši i roditelji se uplaši i nije sve jedno. Znači, to je jedna stvar. Drugo, ne dižite ruke, ne pravite neke nagle pokrete. Znači, moraju roditelji da utiču na decu kako da se ponašu. Mi smo eto spremni, što kaže, da uradimo i neku vrstu edukacije i razgovor, da deca dođu kod nas u prihvatilište, da upoznaju se sa životinjama, da vide kako se postupa s njima, jer ja stvarno mogu da kažem iz nekoga svoga iskustva da je, znači, životinjice koje su bile agresivne na ulici, koje su se ponašale, kada smo sve te elemente, što kaže, uklonili, znači, i sa sterilizacijom i uradili socijalizaciju, vi dobijete jednu pitomu kuće koje vam je nešto neverovatno, koje samo želi da vam uzvrati ljubav. Što se tiče samog prihvatilišta za pse i mačke, dakle, koliko u proseku na dnevnom nivou poseti ljudi prihvatilište sa željom da udomi neku životinju? Pa, da li vi to sad radite? Da, imamo neke, da kažemo, evidencije, ali recimo, znači, ja ću da kažem ovako, da kažem, u globalno na nekom godišnjem nivou, mi imamo negde oko 80 udomljenja, imamo negde oko 80, da kažemo, vraćanja vlasničkih pasa. Znači, to su psi koje imaju čip i koje smo na osnovu toga uspeli da vratimo vlasnicima, što nije zapravo mala brojka. Trenutno sad u programu imamo 79 pasa koji su za CNR. Znači, kad vi saberete to i kad vidite, to je, znači, do kraja godine mi ćemo imati protok negde 300 pasa i još jedan broj pasa koji je ostao kod nas u prihvatilištu. Znači, ima posetilaca. Neko dođe samo da vidi, neko dođe sa nekom namerom da udomi, pa čak i recimo u svojoj glavi ima nešto šta bi možda želeo. Često žele neku rasnu životinju koja je kod nas. Kod nas je najčešće ih ima mešanaca, međutim imamo i rasnu. U jednom momentu smo imali 4 haskija, 4 rottweilera. Mislim, razumete, znači ima, a to u stvari zapravo nam dođe i moment i pokazatelj toga koliko ljudi čak i o tim životinjama koje su platili i koje su nešto dali za nju u novčanom smislu, mislim, puste napolje. I nisu uradili to čipovanje da bi eventualno mi mogli, ako je u slučaju životinja pobegla. A ne ovi mali mešanci koji, što kaže, uglavnom idu, da kažem, ono, besplatno, pa možete da ih uzmete od bilo koje komšije i na taj način. Da li ćete praviti možda neke akcije udomljavanja životinja, dakle, sa nekim potpisivanjem ugovora o odgovornom vlasništvu? Sad ovako, znači, procedura koja je kod nas udomljavanja je, znači, u potpunosti besplatna. Znači, otvorena su vrata našeg prihvatilišta za sve građane u Subotici, ali nije samo, znači, za prihvatilište, nego i za pse koje su u CNR programu. Znači, procedura je, da kažemo, ista. Ako želi neko da udomi, dovoljno da se javi na 620-450. Znači, rekla sam da je besplatno, dobije čipovanog, vakcinisanog, sterilisanog psa, očišćenog od parazita. Psi koji imaju markice bit će odnešeni kod veterinara da će mu se skinuti, da kažemo, ta markica i mi ćemo toga psa prepisati na novog vlasnika. Potpisuje se jedan ugovor koji je vezan sa zakonom o dobrobiti životinja, sa tim određenim stavkama, znači hrana, smeštaj, veterinarska nega, pažnja, dobrog domaćina, znači sve što je potrebno stoji u tome ugovoru i vlasnik potpisivanjem tog ugovora dobija svog novog kućnog ljubimca, kako sam malo prije rekla, koji je uglavnom pun ljubavi i neizmjerno mu to i uzvraća.
Za mačke, šta je sa mačkama? Pa mačke imamo, imamo jednu, da kažemo, trenutnu cicu, planiramo da bude, bilo je, imali smo, znači imali smo i udomljenja maca, nešto njih je manje, one su ipak drugačije karaktera, teže ih je uhvatiti, teže ih je i proceniti šta je vlasničko, šta nije, znači ima da ima vlasnika koji su svoje isto mačke čipovali, pa onda na taj način možemo da vratimo, znači one su ipak malo neka druga priča, da, naravno da imamo, što i kaže njih se prostor, uglavnom ne boje. Da, i one su mnogo manje vidljive nego što su psi. Ili psi su, što kaže, što ste rekli malo pre, znači taj čopor najčešće nastaje u onom momentu kada je neka ženka u teranju, kada mužjaci idu za njom i oni su onda u tom momentu nekako šaškasti i onda se tako, da kažem, ponašaju da u principu njih ne interesuje ljudi. Njih interesuje tamo što se zapravo tog momenta dešava. I ako vi uđete kroz taj čopor, postoji mogućnost da će oni vas da ugrizu. Ali onog momenta kada smo mi uradili ovaj program uhvati, steriliši, pusti, znači mi smo taj element eliminisali. Znači, kod mužjaka potrebu za, da idu za ženkama, ženke da se razmnožavaju i čuvaju svoje štence. Znači, ta dva elementa smo eliminisali sa ovim. Od kojih mesnih zajednica ste počeli? Dakle, da li postoje neke problematične mesne Imamo zajednice? Imamo mesna zajednica Dudova šuma. Problematika. Znači, tu je u prethodne 2,5 mjeseca uneli smo 20 pasa plus 5 vlasničkih pasa. Znači, to je 25 pasa koje smo mi uneli, neki su po proceni karaktera vraćeni nazad, neki znači, su ostali kod nas. Veliki je problem, problem je toga zato što sam malo pre, kako sam i rekla, znači vlasnici pustaju svoje životinje, one se istrče, odu na mlečnu pijacu, tamo redovno dobijaju obrok, znači izvor hrane imaju tamo redovno i oni se kasnije vraćaju, da kažemo, često kod svojih vlasnika. Imamo jedan mini čopor koji je prave, da kažemo, lutalice i to je, oni su vrlo, vrlo dovitljivi, pametni, znači njima je teško doskočiti zapravo. Da li je kod njih ova akcija steriliši i pusti, dakle, naravno, uspela ili da li ste ih... Pa mi smo, znači, jedan deo smo od tog čopora uspeli da, što kaže, znači, od tih 20 nešto i od njih da kažemo, unesemo kod nas, oni neće biti vraćani zato što su stvarno jako teško za socijalizaciju. To je problem zato što su oni skroz drugačije karaktere nego psi koji su, da kažemo, vlasnički. Tako da ja opet i pozivam one, znači, ljude kod koga su se našli psi sa narandžastim markicama, da kažem da li su se vratili ili neko želi da ih udomi, slobodno može da ih udomi, samo neka se jave nama i mi ćemo obaviti to udomljenje. Dakle, svakako ono što je potrebno u nekom narednom periodu, pored ove akcije koju ja verujem da većina građana Subotice pozdravlja, jeste i edukacija samih građana o tome ukoliko im je potrebna neka životinja, da ona nije za jednokratnu upotrebu upotrebu od nekoliko meseci kada je ona mala i zanimljiva, nego zaista na neki duži period. Ti ugovori o odgovornom vlasništvu zaista jesu pozdravljeni u svim zemljama, pa čak već i u regionu. Mislim da je tamo svest u odnosu na svest ovdje kod nas, kada je u pitanju relacija kućni ljubimac čovjek, izuzetno na višem nivou. Jeste. I znate šta, ja recimo sad upoređujem neke, možda neke ranije periode, gdje ste vi imali ste isto pasa, ali nekako su vlasnici mnogo više vodili računa o svojim kućnim ljubimcima. Ne morate vi da uradite sterilizaciju, ali vodit ćete taj računa 2 puta godišnje kada vam je ženka u teranju ili mužjak, da ćete vi nju sačuvati unutra. Znači, nećete pustiti da izađe, zatvorit ćete negdje i vi ćete onda opet na neki način planirati to neko određeno potomstvo. S druge strane, mogu da otvorim još tu jednu temu, to su ljudi koji su, da kažemo, uzgajivači koji po nekom žargonu, da kažem, koje koriste ljubitelji životinja, to je udruženja štanceri, gdje vi neke rasne pse za jako jeftine pare možete da kupite, a znate vi ono kako je nešto jako jeftino ili besplatno, prosto se kod nas to na neki način i ne ceni. I onda vi dobijate, znači, jedan broj napuštenih pasa od tih, da kažemo, iz tog legla i to. Neka saznanja, ispitivanje, znači negde su recimo da je samo 7 pravih odgajivačnica koje su registrovane u Ministarstvu poljoprivrede pri Upravi za veterinu. Znači,
mnogi ljudi to rade nekako, to je nekako njima dopunsko na način, izvor prihoda. Ja mogu da razumem, svima je nešto teško, pa se mi svi nekako snalazimo, ali najčešće ja kažem i tim odgajivačima, čipujte životinju, znaće se ko je, znači sledeći vlasnik u slučaju da se izgubi. Jeste da to podiže troškove, ali strašno je ako vi nekome poklonite, date, prodate tu životinjicu. Vi nikad ne znate kako će ona da završi. I što kaže, znači, a oni ljudi koji ne žele da se bave kao ne žele da imaju odgajivačnice, znači, radite sterilizaciju, vodite računa o svojim životinjama, ne puštajte da se razmnožavaju, jer mi imamo, sada smo bukvalno zatrpani i mi kao prihvatilište i sva ostala udruženja sa malim štencima koji su pobacani po gradu. To je strašno. Mi smo eto imali prilike, evo ovdje baš ispred, što kaže, nedaleko od vaše kuće, da su štenci izbačeni, lepo ćebe, hrana, voda, izbačeni u centru grada. Oni su stari negdje oko 4 mjeseca. Oni ne znaju da se snalaze. Oni su, nikad ne znate kako će oni završiti. Ja nadam se da ćemo i mi brzo udomiti. Bit će čipovani i vakcinisani. Znači, mi ćemo raditi sve što je naša zakonska obaveza. Na kraju krajeva i ljudska neka, da kažemo, naša obaveza. Ali prosto, kakav je to čovjek koji izbaci svoju životinju napolje? Kako vi volite? Znači, kako je saradnja sa drugim azilima, dakle, kada je naš grad u pitanju? Što se tiče našeg grada, ja stvarno imam jako dobru saradnju sa svim udruženjima i mogu da ih kažem, da ih sve pohvalim ovako što kaže javno, zato što se maksimalno zalažu. Svi i jako puno pojedinaca imate koji se zalaže. Verujte mi, da njih nema, mi bi imali još veći haos u gradu. S tim što je, znači, naša je obaveza kao prihvatilište, znači da vodimo računa o, znači, o životinja u skladu sa zakonom o dobrobiti životinja i naravno ne da brinemo o bezbednosti građana. U narednom periodu, dakle, pored ove akcije, da li ćete organizovati nešto još više od ovoga? Pa u planu je, imamo mi dosta, što kaže, ono planovo, šta ćemo i kako ćemo i koje ćemo edukacije i tu da li ćemo uspjeti neke pse da napravimo, da obučimo i da budu terapeutski psi, ali to možda nekom drugom prilikom, kada ovo, pošto nam je ovo gorući problem koji stvarno moramo da rešimo i samo želim da napomenem da ovaj problem se ne rešava za mjesec ili dva. Znači, ovo je, ja računam, neke 2 godine intenzivnog rada na svim poljima uz saradnju svih građana, što kaže, i da edukujemo što više nesavesnih, da pređu u savjesne građane, da ćemo onda imati zapravo i rezultate i da ta silni novac koji se izdvaja za ugrize da će biti maksimalno smanjen i da će biti prenesen baš u neke druge stvari, da recimo možemo da radimo sterilizacije vlasničkih pasa, to jest da pomognemo. Da li će to iz nesavesnog građana preći u savjesno kroz neke sankcije, to će svakako morati da budu uključene i neke druge institucije, jeste, i tu ćete, jeste, tražiti, pretpostavljam, neku, jeste, podršku. Jeste. A sad će naši građani uskoro imati i parkove za pse, tako da će moći da puštaju svoje kućne ljubimce bez povoca, da se istrče, da se izigraju, tako da, eto, mislim, radimo na tome da svaki element, što kaže, maksimalno ispunimo i da naši kućni ljubimci imaju stvarno, što kaže, neke prave dobre standarde kao što imaju neki drugi gradovi, čak malo i nekad i više nego neki drugi. Drago nam je što postojite. Hvala ti. Hvala i vama.